Sada nešto što, neću da kažem najviše volite, ali volite. Rangiranje. A rangirat ćemo ni manje ni više nego srpske pevačice. Tier list maker. Ne znam ko, ja ovdje već na prvu loptu pola ih ne znam. Ali imamo kategorije legendarne, topina, solidne, pa i nisu nešto i kurve raspale, što je po mom mišljenju najzanimljivija kategorija. Ajde vidjet ćemo. Prva, ja ne znam ko je ovo. Iskreno, nemam pojma. Jel ovo ova bre, što pevala prateće vokale, Ivana Selakov, da. Mislim da je ovo Ivana Selakov, a ona je okej. Ako je ona, može u topina da ide. Ana Nikolić, pa gdje može da ide nego u kurve raspale. Ova je, ja mislim da je ova ćerka od Kneza, ona što je bila u Hurricane-u. Šta znam, solidne, ajde, nije mi nešto, aha, solidne. Tanja Savić, pa i nije nešto. Čaka Tanja Savić. Senidah, pa ajde, može da ide u solidne, ok, ima zanimljive pesme. Napravila je boom kod nas, tako da, ajde. Jao, ko je ovo, brate, ja ne vidim, ja sam čorav, ljudi. Je li ovo Mina Kostić ili... Ne znam ko je ovo, brate. Ili Goga Sekulić. Ne vidim. U svakom slučaju ide, pa i nije nešto. Goca Tržan. Ne znam, ona... Ne volim ja nju nešto, ali ne ide mi u ovu kategoriju zadnju, tako da ide u nije nešto. Ko je ovo, brate? Ne znam. Ne znam ko je ovo, ima neka kategorija nesvrstanih. Ovo je Aleksandar Radović, ja mislim. Isto je, ne volim, ali ne može da ide u kurve, pošto nije kurva. Ova... Ne znam ko je ova. Nešto mi po liku poznata, ali... Ne znam, aj možda ide u kurve. Ova Georgina... Ne bre, bože, Georgina, Angelina, istiku. Može solidne. Ne može baš topina da bude, nije taj nivo, ali lepo izgleda i lepo peva, može da ide u... Ova, ko je ova? Ne znam, tebe. Ja, ovo je... Ovo ona Bugarka, bre. Jelena Kostov, ili nije, ne znam. Ajde da ide u kurve. Ovo je Breskvica, ili mi se čini? Ovo Breskvica sa AliExpressa ili... Breskvica. Nije baš nešto, ne znam. Nije ona meni. Anastasija Ražnatović, je li to ona? Pa može da ide u solidne, ajde. Može da ide u solidne... Posle ovih silnih operacija i to sve, ajde da kažemo može. Da je situacija od pre, bilo bi Lepa Brena. Kurve, šalim se. Lepa Brena i nije baš nešto. Ne volim Lepu Brenu vole Bugari, brate, mi smo, ne volim Lepu Brenu. Marija Šerifović. Pa sad da je legendarna, nije legendarna, ali može da bude topina. Mislim naravno na izgled, naravno, topina. Ja, ova, brate, kako se zove ova, sve su meni ove iste, ova Mija Borisavljević, ova, ja... Na vrh mi jezika sve izgledaju isto, ne mogu da se sjetim. Nije, ajde, nije nešto. Ovdje ne piše ili piše, brate, ja ne vidim ovdje nigdje da piše ko je... Ne znam ko si ti, druže, ali u ovom kupaćem kostimu
čisto sumnjam u tvoje vokalne sposobnosti, tako da ideš u donju. Maja Berović. Sad, ovo je diskutabilno. Ako pitaš mlađe generacije, svi će da kažu Maja topina Maja, išla bi u topina kategoriju ili u legendarne, ali za nas starije koji se sjećamo, ja sam 92. Maja Berović dok je počinjala, dok je pevala najljepše se miješa džin i limunada, brate, kriv nos, zubi krivi, ličila ni na šta nije ličila, sad je kao riba neka, mislim nije ni sad, ali nije baš nešto, ajde, ne možda mi ide u kuru. Milica Todorović, dobro, ona je solidna, okej, nije nešto, svaki put kad mi izađe neki klip sa njom, nešto mi deluje kao da se mnogo trudi, da se dopada svima, da bude, ali, ajde, okej. Mira Škorić može da ide u topinu. Nataša Bekvalac, aj sad mi vi recite u koju kategoriju bi realno trebala da ide Nataša Bekvalac. Ako ste moji ljudi i razmišljate kao ja, brate, gde drugde da ide, venča se na svakih 6 dana. Sara Jovanović. Ovo je moja slaba tačka. Ide u legendarne. Nekako mi ona, još dok je krenula da se takmiči u onom takmičenju, nekako mi je bila topina. U stvari ne topina, nego legendarna. Ova senjorita Milica Pavlović. Brate, na šta ona liči sad? Kurva raspala. Nešto je, da li je počela da se drogira ili šta je radila, ne znam, ali bila je prebre normalno i lepo izgledala i sve, sad nešto se osušila, izoperisala, užas. Snežana Đurišić. Pa gde da ide nego u legendarne, mislim. Bilo bi nepoštovanje da stavimo bilo gde ispod. Ovo je. Ne znam ko je ovo, deluje mi odavde kao Teja Tahirović. Deluje mi, možda jeste, možda nije. Teja... Znam da biste u poslednju kategoriju zbog snimka, ali ajde, stavit ćemo ovde dole zato što, ajde, kao napravila je nešto, neku priču. Ova plava, ne znam ko je ova plava, je li to ova bre, ova gume troši drift, ova, kako se, na vrh mi jezika, čekaj. Gume troši drift. Teodora Džehverović. Ide u kategoriju kurve raspale, ne znam, ne ide. Kad ne znaš da pevaš, druže, a samo izgledaš dobro, šta drugo može. Zorica Brunslik. Zorica Brunslik ide u solidne. Nije mi one, nikad je nisam nešto kao wow, žena kralj, ne. Karleuša, pa sad, zavisi da li gledamo Glas ili Stas. Ali ajde, pa dobro, ona ima nekih, ne znam koliko ima, 50 godina, izgleda dobro, realno za svoje godine. Iako tu ima puno photoshopa i svega, ali inače ovako, ok, za svoje godine, što se tiče pevanja, Kerov K. Pa bi tu mogao neki miks, ajde u solidne, ideš sa, rame uz rame, Jelena Karleuša ide sa Zoricom Brunslik. Ova Maja, zaboravio sam kako se zove, ona je u Luni pevala, Luna ide u solidne, okej, ona, ništa, nikakvi skandali, ništa, sad izgleda nešto dobro, ni ne izgleda dobro, čisto zbog pesama dobrih, eto, ide u solidne. Seka Aleksić,
Sek Aleksić, pa može da ide ova, ne u kurve, pa ide u solidne, nije mi topina, ima par dobrih pesama koje nisu ono seljanija, ali ajde, može da ide u solidne. Zuhra ide u kategoriju solidnih. Ova Anabela Funky G ide, brate, šta ona peva, nije nešto, ajde, ne mogu u kurve ne mogu, u kurve će da ide ova mala iz Family. Dragana Mirković, pa legendarne, brate, ako imaš dvorac u Beču, mislim, dovoljno je da si u Beču, opet si legendarna kategorija. Edita Radinović, pa ona mi je okej, ne izgleda lepo, izoperisala se, izgleda užas, ali ima dobre pesme i to u poslednjih par godina, meseci ima okej pesme. Emina Jahović, ista priča kao i sa Majom Berović, ova me Emina Jahović dok je počinjala ličila je, brate, na dođi da vidite mog Kjera, ličila je na ovog Kjera ovako kad je počinjala karijeru, je li tako? A sad izgleda dobro, mislim, sad izgleda na lične Penelope Cruz jer si izoperisala. Stavit ćemo nju, a dobro, ima dobre pesme, ima, ajde, može u topinu da ide, može, tu je negde sa Editom, tako taj fazon. Tomašević Jelena, naravno ako si žena Ivana Bosiljčića ne možeš da ideš u solidne, moraš da ideš u topinu. Šta je ovo, sunce ti jevem, ovo je od Gobeljića ova žena. A od Gobeljića žena, ajde, nije nešto, ne mogu da stavim dole u Ceca. Cecu isto Bugari vole i to sve, tako da Ceca, brate, ovo je kontroverzno, ali ne bih je ja sad u legendarne. Ceca može da ide u solidne, ne volim Cecu, brate, Cecu i Lepu Brenu Bugari vole, nisam Bugarin. Ova, na što ovo liči, ne znam šta je ovo, brate, ne znam šta je ovo, ide u kurve raspale, ne znam koja je ova. Goca Tržan, čekaj bre, zar nije opet bila ona? Da, evo je ovamo, evo je ovde bre, išla je u kategoriju pa i nisu nešto. Ova gospođa, ne znam ko je ova gospođa, ovo mi deluje kao neka šalteruša, a ne pevačica. Ne znam, ne deluje mi kao kurva raspala, kao solidna mi deluje, ide u solidne, ne znam ko je. Ovo, kako da znam kad je, ne vidi se telo, ali kao veliki stručnjak mislim da je ovo telo Aleksandre Prijović. A Prijovićka može da ide u pa brate, ne znam, topina ili legendarna jer je napunila Zagreb. Ide u legendarne, krenulo je to kod nje na jako. Ova, koliko meni ide na živce ova, brate, od ove pevačice ćerka, ova od Relje. Ide mi u poslednju kategoriju, ne sviđa mi se uopšte. Ana Beketa. Beketa ide u legendarne, mislim, iz poštovanja. Sandra Afrika, kurva raspala. I Severina, brate, nemojte mi, za kraj, eto, ja ne znam što svi vole Severinu, samo zato što je snimila klip i zato što kao šta izgleda dobro, ne izgleda dobro, ima ove usta, ova napumpana, ima 60 godina, ovo je moj komšiluk, prosek je 60-70 godina, svaka izgleda bolje od nje.
Ne znam šta vidite na Severini, ali stavio bih je u posljednju kategoriju i ja mislim da bi ovo bilo to što se tiče rangiranja naših pevačica. Nisu to sve, ima ih još dosta, ali mislim da je sve onako raspoređeno kako treba. Ima isti broj solidnih, ovih tu i tamo i kurvi raspalih. Topine tu ima 6 komada i legendarnih ima 5. Ja mislim da je to ok. Ostanite uz nas, bit će još anketa, prijetan dan vam želim.